Ahmedi. Volište. Voliš ljuce? Ha? Jel svaku večer ako dođe s babom da ovo namiriš? Ha? Koji si razred? Peti. Peti? Gdje ideš u školu? U Novu Kasavu. U Novu Kasavu. Koliko imaš braća i sestara? Imam tri brata i četvorica. Tri brata imam. I ti? Vaš četvorica? Ja. Dragi gledalci, nalazimo se trenutno u Pervanima. Snimili smo s Sašim Fahrom priču, a trenutno se nalazimo kod Fahrnoga Amidžića. Pa evo da malo snimimo i njega i njegovo stado. Sako pomiješam, evo malo. Ljudi, malo je koje dijete da hoće, ovim da se zanima. Pretežno su sad laptop i računari. Treće godine, Ahmede, da imaš? Deset. Deset? Išli ići u sin, ustanit će dobu ko pomogu, na tovar je samo, Bogam sve. Sve hoće, znači. Hoće, hvala Bogu. Ja. A kako sa školom, Ahmede? Dobro. Jel petica? Pa tako je, ja. To im zakačiš da imaju, jel? Ja. Znaš kako ide, Ahmede. Tako se, teško nam pati. Oh, meni ti ješ biti pravi farmer, čovječ. Bog da. Moram ovo sa uzim zobovoj. Bilo 7 dana, uzim i hranila krava. Pa evo ga maš ovo. Ja, žensko, ja nosim ako Bog da. Znači, junica i ona će biti ako Bog. Pa nemamo ga lijepo ovo početi. Lijepo ovo početi. Gori zdravlje, ba, pusti. Gledaj, Ahmeda, čovječ. Ne treba kasnije, sada će biti toplije. Ma ja treba biti zadovoljno. Sira, kajmaka, mlijeka, ma neće u glanski nikad. Ne može, dobre, samo brašna da ima. To, ja. Ahmede, gledaj nam. Ha? On je sve zlata. On je najvredniji već. Sve zlata, bilo gdje. Ona mu žena sve opanjala, diže ga i povali ga i pita ga i sve ona. I ova mu žena. Snaha. Dobro. Znači dobra snaha. Da li je neka kazala mora napolje. Ja bi. Boga mi. Znači vi ste malte ne i zajednica tu, svi zajedno. Ja, svi smo mi zajedno, nas je 11. ukući. 11. 11. na nas. Mašala. Boga mi, dobra je ta snaha, treba to čuvat koć. No, nema uz daleko. Držite, Boga mi. I kokoši, i tuka. Sve ovo mi koristimo. Ljeti, kostimo, baliramo, vučemo, slažemo, sve mi to odnosi nas. Svi se skočimo, neće kajati. Može, oće Ahmeda se igra sa njom. Koliko je daješ, Ahmede, toga? Četiri. Baci još im. Baci, kjeri. Ne znam, ima Boga mi hraniti. Vidi. Da, i neka, hvala Bogu. A dobro dođe i sa kuće i sa sirjeva, dobro dođe i sa ovine. Da, i unici dvije. Za janjadi? Da, i unici dvije. Aj, Ahmede, vrate, pravi si momak. A kako ti izrašiš sa njima svima? Gledaj koji su Bogu. Valja to ukuhati, valja oprati. Nema to veze, samo da je sloga i život, jel dobar? Valja postići. Nije to ništa. Nije to ništa. 11. u kući. Bitno je ljubav, razumijevanje, sloga i sve se stigne. Dragi naši gledaoci, u nastavku vam donosimo jednu pozitivnu priču iz Pervana, općina Bratunac, mjesna zajednica Konjević Polje. Radi se o veoma jednoj dobroj porodici Muminović, porodica koja broji 11 članova i žive svi skupa zajedno i radi. Pogotovo njihov sin Ahmed koji je zaljubljen u stočarstvo i čim ima vremena i kad nije u školi, on ide i pomaže svom babi u svim poslovima, čak i s frezom ide da dovlači travu. A gospođa Mirsada, supruga od Amira, je posebna priča za sebe, žena koja uspije sve da po kući postigne, da spremi jelo, da svoju djecu gleda, da isprati u školu,
a na kraju svega toga ima vremena da uzme motorku u ruke i da reže drva. Ovo je čisti dokaz kako se može da živi od svog rada i da se uspije da ima zdrava porodica. Pa evo, dragi gledaoci, u nastavku pogledajte kako je to u porodici Muminović, kakva je atmosfera, kako se živi, kako se provede jedan radni dan u njihovom domu. Ahmede! Ahmede! Voliš li? Voliš ljuce? Ha? Jel svaku večer ako dođe s babom da ovo namiriš? Ha? Koji si razred? Peti. Gdje ideš u školu? U Novu Kasabu. Koliko imaš braća i sestara? Imam... Tri brata i ti, vaš četvorica. Ja. Mašala, četvorica vasa. Ko je stariji, koji si ti drugi reče po redu, jel? Ja. Dira li te ko ovako dobije braće, ne dira? Ne. Malo stariji ona, jel? I mlađi, ako kad udaramo se. Hoće i mlađi da se udruže, ja? I da se tuku. Eno hi, vidiš kako doje, jel to doje janjadi gori? Ima li koje da hraniš, da vidim kako ih hraniš? Pa ima jedno ovo, možda. Pa hoćemo ga hraniti? Kad? Večeras nekad. A nećemo sad. Evo vidi, odošli one sad za njim gore, gleda. Kaže Damire, on ne da tebi samom da ideš da radiš. Dragi gledalci, nalazimo se trenutno u Pervanima. Snimili smo Sašim Fahrom priču. A trenutno se nalazimo kod Fahrnoga Amidžića. Pa evo da malo snimimo i njega i njegovo stado. Damir, jel samo se baviš ovim? Kravu i junicu. Kokoš imam, tuka. Kokoš i tuke, pa ti imaš, ti si pravi poljoprivrednik. Suši me, seno sušan i sir opet. Pa ćemo s njim sira malo da imamo kakav. Bog da. Da napravimo reklamu jednoj za sir. Ahmede, pobjegnu li nekad vaku? Nekad vaku. Ha? Nekad. Ponekad? Ja. Ajmo dalje. Smijem ja ući tamo. Smijem. Da ućem tam ispred. Idem, počinat. Medno kuja, neće. Šta je to bilo? Upala je noga, jel? Ako Bog da, mislim, tako je. A, jesu sjanje, ja šta? Radimo prvo na drugu štalu. Znači, ide nova štala. Pa naš, ali imaš i sad dosta janjadi. Pa imam, ja. Ovo je provizorno malo. Znaš, sve i para, sve radiš. Pa ja moraš sve osvoji sve stava, što zaradiš, prodaš. Počeraj sve, sve. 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 Koja je vrsta, Damir, ovo? A? Koja je vrsta ovo vaca? Ima vrsta Vitenberga, ima ili da sada ima sapo. Ha, miješan je. Sada miješan, ali sada ne su sapo pomiješan. Evo. Lako. Ajmo jedna pojena. Dozgo, sad. Ajmo. Ružo. Stani, ali moraš i tako zatvarati u boksove, sve? Dobro. S materama. Aha. Ne pogazno, jop. Ajmo. Evo, ajde. Ajmo. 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 Mat. Ne, one same traže. E, koja je ljepota. Bogam, kako sam ih ranio.
A? Komušarac, kako sam braniš? O, dobro. Bitna pojele. Bruk. Dovoljale, meti ga. Ahmede, ima koja da si je dao ime od ovijanja Adiniku? Nema, ništa specijalno. Ahmede, to napolje, sine. Napolje. Ljudi, malo je koje dijete da hoće, ovim da se zanima. Pretežno su sad laptopi i računari. Samo Damir, rijetko se vidite ovako djeca da hoće uštalo i to, sad je sve računari. Ahmed radi, a? Koliko reće godina, Ahmede, da imaš? 10. Išli ući u sin, ustanit će dovu ko pomogu, na tovar je samo, Bogam sve. Sve hoće znači. Hoće, hvala Bogu. Ja. A kako sa školom, Ahmede? Dobro. Jel petica? Pa tako je, ja. To im zakačiš da imaju, jel? Ja. Znaš kako ide, Ahmede. Tako se ima, teško da baci. Ahmede, ti ćeš biti pravi farmer, čovječ. Bog da. Ova mi treba sve njih. Gdje je ona? Zvonala. I koliko se puta ona janje sad? Boga mi se ljeto sjanila, evo sad opet. Evo je. Mašala. Drži. Nisam zadovoljan, i Boga, da tukaj vrano se puno. A nisu baš. Dobre, dobre, dobre. Ima dosta janjadi, pa doje janjad, pa zbog toga. Jes Boga mi krav, ja. Ja. Doje janjad. Nisi imali kada... Da se popravi, jer gonja me sad malo brzo i... Da, idemo sad ovu uštalo. I planiraš li produživati taj malo, Damire? Pa ako Bog da, planirao sam. Znači sad je prioritet štala, jel li? Ja ljeto sam ako Bog da viću. Da se napravi štala? Ja hoću za jedno 50 ovaca se janje samo. Imao se računa ovce držati, jel da ima ljudi svi? Imao više ovako, 23 snima. Imaš li kakvi njiva ili oni boksove da ih stavljaš? Imao, vidiš, sve ovo gori ja koristim. Komplet, vam sandiće. Vam Urković. Niko ne brani, jel? Samo, pa nije, dobro... ima će mi čistimo, znaš. Dobro dođe da očistiš ljudima. Ja, ja, tu sam balet u ih. Ahmede, šta to nosiš? Pa, vidite tamo, jel? Bivač pješki ima, hvala Bogu, samo daj Bogu, daj. Ništa. Pa nije ovo sam to, ako mogu jednu veliku štalu za 50 ovaca, nadam se ako bude. Pa eto, Boga mi si dobar, vidiš li, i ovce, i krava, i... Ja, ima i ovce, vidite šta dobro. Krava. Sad ćemo da vidimo i te tuke, i to je jedno, sušare, zadimila se, e. Ne! Znači, tu su janjade, odvojena druga. Da imaš. Boga mi si, Damire, pravi domać. Oči će vršćava, šta? Mašala. Jes. Gledaj, jer. To sam tri krave. I možeš li sad malo i otkravi mlijeko da hraniš janjad kad su mala i to? Ja, ja, ima, hvala Bogu, mlijeka i vidiš žena siri. A prodaješ li dže onaj ovako, ne, to, samo sirove praviš, jel da i to ja, suhe? Ja to počeli tek da vidimo kako je. Pa bilo neko dođe, plati neko ovako, dobro. Pa ja mislim ovdje opet sad fina krava da drži mlijeko može se fino zaraditi, jel da da? Pa more Bogan, more ovo samo za sobu vodi. Bilo mu 7 dana, uzeo i hranila krava. Pa evo ga maša. Evo žensko, odnosti ima koboda. Znači junica i ona će biti tako. Pa da vam ga lijepo ovo početi. Ha? Lijepo ovo početi, krenu lopatu i... Znači Damire, ovce, krave... Ja, kokoš. Kokoši. Tuke, plastenik. Tuke, plastenik. Plastenik ide ljeti. Ja, ja, posljednji. Sada ti, ona ću mene vidi. Hoće ona da jede. Ljubav moja, ne dam na nikome, pa ja. Mirna je. Glavu nema kakvi. Mirna je, a? Jes, hvala, vidiš. Ne bi je dao, nema para. Jel da šta će čovjek ići negdje sad da luta, može se zaraditi na svom ovdje? Ovo šta ja znam, kasnim Boga, no sam da sam zdrav. Hvala Bog, koliko sam bio bolestan, naš sam. Hajde, ovam izastav. Kad sam bio u bolnici. Hvala, rote bolestan. Nisam mogu izbog to doći sreći, naš, ali neka je se, hvala Bogu, alhamdula, Bož zdrav. Jel bolje on sad, jeste malo? Pa jes dobro, gdje se razli, hvala Bogu, svaki. Ti si ruku, jel da ono bio, šta smo ti bio? Ja, prst, ja, prst, i kiću. Jel te sad bolje, jeste malo? Jeste, hvala Bogu, kako sam bio, alhamdula. Bož zdravlja, ba, pusti. Elaj, Ahmeda, čoveč.
Treba kasnije, sada čovjek bilje prokrije. Ma ja treba bi zadovoljno. Sira, kajmaka, mlijeka, ma nešto glanke nikad. Ne može, samo brašna da ima. To, Ahmede, gledaj nam. Ha? I on je sve zlata. On je najvredniji već. Sve zlata, bilođe. Bože, zdravo. Samo uz njega. Sad će biti klopa, sad. Mašala, dobar, Boga mi domaće. A dobro ti školu nekako. Malo daj. Nije sad će ako voda, znači samo, pa dobro govorio, moraš ta lunu, ono je samo provizorno. Ovo će ako voda, rekao sam za 50 komada, ovdje ja sam samo janji. I sad ove su te, jel da je dobre, te što idu po dva put, one su... Ja, pa nisam zadovoljan, ja, što vidiš. Ne možeš da popraviš ovce brzo. A ja, ne može kad dva put ja, ugodini ja. Se ona, onaj, janji, onda ne može. Samo da sam i političan bolji, ovako malo razmisli bolji. Ja da hoće malo se uključite. Vidiš, hvala hoće. Ja, ja. Pa dane mu pomozim, ako neće raditi, dođe, oduzim mu nos drugom. Jeste, bilo je masa toga što rekao ti, što je se rastjeralo ja, i prodalo. Sam i... šta je se donacija pronevjerova, ljudi se prodavali. Ja sam ovom kupio ovo pred zlovčima. Ja, ja. Kupio. Kupio sve kravu kad sam došao. Što bi ovi bila ona još jedna, uzela dvije junice. Hvati lično mojim parama. Da si dam ja čovjek donirao mi jednu kravu. Fahro, hoće li da nosi? Da, hoće. Da neka prize, pravi šiša. Sad ja kajem sredio ga presnivanje. Da mi smo je sredio ko nekako. Fali vas Fahro, Boga mi kaže. Da sam ići kamer. Kaže, valjate mu puške, Boga mi. Kaže. A dobro, nisam. A šta reći ovdje da hraniš? Odbila pilad. Ono za... Hranio sam sad dvije ture, koliko je bilo vama? Jedno 80, jedno... To ova strujna, jel uzmeš? Samo jedno, sada ne otuši. 80 jer ja hranio. Ima na svega, hvala Bog, samo daj zdravo. I možda da se nađe mušteri ove za pilade testu? Trozi mi čuj da prodam, ali nisam stio, treba meni. Ja za sebe, si nisi za prodaje. Znači ovo za prodaje samo će biti sirevi i tako ta janjada i to. Jako bolje. Možda kupim ovo po prodavnicama loše. Neee! Damire, djeci? Imam četvera. Mašala, pravi domaće. Četiri sina, ko četiri kule. I još se nije stop, jel da, gotovo je. Nikad se ne zna, zlu ne trebalo. Ne da žena bijelit. Ako mati? Nije, nisam dosta, alhamdulillah. Kako si ti? Mami je tek... Mami malo boli, alhamdulillah. Mami tek 75. 75. Ja 49. 49, mašala. A opet si... Ja još radim. Dobra si, Boga mi ja vidim. Ja još radim, ja se ne da. Vidim, vidim ja, Boga mi ti, onaj, često prođem i svašta i radiš. Mama me boli, osam to kad više radim. Ali ja se ne dam. Nedavno, kako ne moram i... Tu si sa svojom djecom oko njiha. Ja ne idem ja dalje od mog Damira. Ovo je meni najbolje dijete. Znači, gledaj što je Sarajevo. Šaban je jedan. Šaban hoće jesu sad, ali on mi neće odgovoriti. Ali Damir... On neće odgovoriti. Ja se sružim ovog i prešutim. Pa dobro, vjerski je da može strpiti roditelju. Evo je s otcem, mocam. Ona mu žena sve opanjava, diže ga i povali ga i pita ga i sve ona. Ova mu žena. Snaha. Dobro, znači, dobra snaha. Da li je neka, kada obora napolje? Ja bi. Boga mi. Znači, vi ste maltene i zajednica tu, svi zajedno. Ja, svi smo mi zajedno, nas je 11. ukući. 11. 11. nasa. Mašala. Boga mi, dobra je ta snaha, treba to čuvat koć. No, nema u daleko, dok on je nima lame. Boga mi treba. Njega i hrani, lijekove, kad će dati, pita, ma sve ona, nisu lohani. A valjalo i tebi izdurati ovo s djecom? Valjalo izdurati? Ja sam Mila Narković, ma sve mrmila, jedno mi pogide. Sve držala i ovce, i kravu, i koko, sve držala danas. Omladna, slabo hoća moja snast, evo je pomuze kravu. Sad ćemo. Slabo što reče ti hoće, iko sad da to drži. Slabo, Boga mi, a ona hoće. Ja njoj kem, ako sam tebi teška, oda nam u kuću. Kaj, ne, mama, nisi meni teška. Dobra snaha, Lizet, i sin je zaslužan za to. A i ja, Boga, što god mogu ću pomoći, suđe oprati ako treba, i sve. Jer vidi, puna joj je kapa četvero djece, da ništa drugo nema, puna joj je kapa. Čisti, pere, mašine, dvije, jednu tam, jednu vam u kući, bo nosio da ne staro. Uključ, pa Fahro, pa sestra, pa ova braća, svi ste, znači... Ma joj, sestra, evo je tamo živincama, nešto...
Eto da Birova doći opet s tobom i ona hoće da mi dođe, ali sad kad bude došla nema ići velja rošta. A tamo lijepo, znaš, pa se malo se, malo se opusti lijepo živinca. I kovo pojdu, preberu pa ću ne radi nigdje. I koja reče ti godina, 74. jel? 49. 74. jel? Četvrta, ja. Boga mi se svega prošla, jel da? Uf, narko ćemo sam bilo. Moj ravo radio u Beočinu, po Novom Sadu. Svud radio, ja sve radila. A danas je penzija mala, nema ništa njegove penzije. Ne može, jel da, ništa. A jeste i prije rata ovdje bili s kućom, bili ste gore? Nismo. Na Urkovićima? Od dola, ako nisi tišao dola, da vidiš dola moja rada. Jesam, ruševina ona. Ja, to je. Što su čistili onda? Neću da čisti. Sin poginu, nije bi to ni pravo. A taču. I on došao da pravi gore, kući nijema vode. I on se siđe da lamo i naprijed. Ovdje vam je fino, Boga. Ovo polje, mog oca bilo je moje materi. Ovdje vam je fino. I meni je to mati pola prodala, a pola joj platila. Dok je bila živa, Đulija. I je tako ostalo. Ja pola poklonila, pola platila. Kaj ti je Mjorka Čizanova, pa avuta je avuta. Pa ne bi mogla, vidiš ti ovdje opet. Ali vidi, opet svega držite, Boga. Svega je. I kokoši i tu. Sve mi koristimo. Ljeti, kostimo, baliramo, vučemo. Slažemo, sve mi to dati nas, svi se skočimo, nisko ja ti. Malo je domaćina tako da hoće rat. On penzije nema bolestan. Pa ja i nesu... Sad ćeš od ramene penzije, 200 marak, doskoro nije bilo 70, 60 eura, sad mi napovišili. E, imamo druga djeta, nisko ja ti. Ma ja, ali valja i njemu, plati ovo, plati ono, kupi ono, struja. Struj plaćamo i njegovu. Kaže on meni tamo sve da plaća. Sve plaćamo. Da se internet plaća, da se struja plaća. Ne mogu, djabaj. Daj, onda, ali hamurek, pojdi. Ja pa svjetlo prvo. Da li je? 4-5 fangli, samo imam jednu sviđu. Če fangla? Eto tu vidu ovo. Sad ne pretbacaj. Eće, oće Ahmeda se igra sa njom. Koliko je daješ Ahmede toga? Četiri. Bac još im. Bac, ne znam, ima Bogan hranu. Dobro dođe i sa kuće i sa sirjeva, dobro dođe i sa... Daj, unice dvije. Za janjadi. Daj, unice dvije. Aj, Ahmede, vrate, pravi si momak. Jesi, Boga mi. Ja imam seku 10 godina, ma kaki. Idi sad, vrati, zatvori i tu i tu. Ni blizu tebe, ni Ahmede, nijedno. Gasi svjetlo, motaj kablove, jel da, Ahmede? Ja. Osme, njega je Dani naučio to sve tako. Dobar je, Boga. Ja naučio, on je sam išao za to. E, ali evo ima... Sam on naučio za to. Ima i ostali, jel da, ali nisu ni blizu njemu. Ima, Ibrahim nije. O, sam sve njega Dani naučio od male. Da radi. Bio mali, ja svega dana. On trči, on motor koncijeći. Boga mi je opasan. Ovo... Mamu, grajim neko. Ovo treba nagrati uvijek. Pa eto sad kažem. On sam, mora mi trči od oca. Boga mi treba. Malo jedno mač za mene, Ahmede, tako. Pa nema više, bilo je traj. Nema, nema više. Traj, još jedno. Evo ga, vidi ga, dođe. Mac, mac. Nado, gledaj ono čadi, puna kuća. Ha! Hvala Bogu, nekaj, hajde, ima ovdje... Da su živi i zdravi samo. Svako svoj na papima. Ja prije jadim, osejim ovdje kaj... Čuti! Svako svoj na papima, ja rekao osejim. Bog daje, ljudi ne vjeruju. Ja. Koliko imaš ukupno u čadi? Znam mi za... Koliko imam stavljena? U te snaha nije samo što radiš, to mora pamtiti, vidiš i datum. A kako imaš petero pravnu čadi? Šestima. Šestero pravnučadi. Ja. A ti ne stavljaju. Ja. Omakala, gotovo je ići naprijed polako. Bogata sa svim. Ja. Ne, malo ali gori, dukali ću. Čočka, budi. No, nije zaboravio. Kako izraš da ovdje? Jako, na plijek. Ona je gazija gore, prvi. Moja Rano, ja tebi samo mogu reći, žene imaju puno sad vremena. Vidiš, u te snahe nema kad ići glavi, četvero djece, vasa, ostali sedmero, jedanestero, dok kukuha, dok operi, ode da. A ove danas samo daj internet, daj Facebook. Tu je naši Fahro. Više onako babi, moga ne bi.
A šta je bilo njemu, šta je se desilo? Nije mogu, nešto ga noga bolila, otakvom koljena, kad sam ga vodi doktor jutri iz vodnika. Niko mi dobro pomogu, miši doktor, boga, svakam čas. I znači, joće i snaha da pomogne, ja? Ona surako njega, vidi ga, vodi, povali ga, podigne ga, vede ga tamo i na hranu mu tamo, lijeko mu daje, napiše koji je treba. Ja vidi, napolje, kolača, ukrava, šaba nije, nije, ja. Oće šaba neće, če je šaba nije, tu negdje, jesu? Ono, gdje redi, ma, ne. I u stijelce položi im, ode. A gdje je onaj treći, onaj? Rami, sada. Radi, ili tamo? Ja, radim, sada. Ja, karamiku radim, imaju on dvoje djece. Koliko je u braku već sa čovjekom, ja? Ne znam, ja. Kad je, ne znaš ti daj, kad tebi zna, strinajte gre. Ja, ja. Ona zna kad je... 68, ja mislim. Moj otac poginuo, ja sam muško djete rodila. Oko 68, jer Burija je 70, a muško djete umrlo 69. Omer, ti nisi znao Savovog Omera, to je skoro umro. I to moje djete prvo rodile su 15 dana. A Omer je imao 50 godina da mene kad je sad umro. Omer u Srbiji, on je umro Salom. Svajan brat, on je umro u Srbiji. U gosu ga dovu i u Narković. Pa oko 50 godina u Raka. Više. Ma više, ma. On šta je više? A moj otac, mlad pogin, ublaga Vukova. No, aj kad ću vas kod 58. Koliko ste imali, koliko vas je bilo djece kad je otac poginao? Ima kakvog suka. Troje naš bilo, samo prvanima. Samo troje bilo. Pa ja, neki mi ne zio. Ja. Jesi se ukrala za njega, ili si? Jesam. Kako je bilo? Pošla, kravim se i Narkoviće, hajde. Pa odakle smo ti rodom? Pa, živo, sestra mogla živa iz Pervana. A iz Pervana ona, Selmović? Ja. I odatle, jesi ti bila tu ili si ti gore bila? Dolog sam bilo u polju. Pošlo mi bilo, dolog u polju. A on je tebe iz polja ubrno u polju. Ja, živa sa njom ovaj. I sad opet gore iz polja u polju. I šta kaže, čekam te tu i tu izlazi. U kući, kod kući. Došao u kući, pokupio. Za ajči, za vrišti. Ja, vrate. Hajmo dalje. Ja sam živo, sam Bogam fino. Igor sam držala i kravu, i ovce, i kokoši, i sve i ovce, sve držala, sve radila, ramo po svijetu bio. A ti je sam umrla, evo ne znam. Koliko je bilo god vas u zajednici, je bilo dosta vas? Kod njega? Pa mi smo, Boga mi da podijelili se, bila mene zave, dvije i dva djevera. Ja sam ošla sam za sebe, za sebe. Podijelili se svi zajedno i... Kuću pravila sebi, dom, ono, što ti kezi, on pravili ciglu, pekli ciglu. Napravili kući sto rakonovu tamo. Zapali se ljudi, čeraše od svi. On je bio po svijetu. Samo sam ono vrijeme, Ivro Haskić u Švajcarskoj, a ja u Narković, pa imali kupatelu. Kuhine i to. U to vrijeme. Samo na zbog. A on vani radio negdje? U Srbiji, vrlo. U Srbiji, vrlo, poslati. Možda dobre plate, bi gorio. Sve sam ja to, sam je samo i rano. Na vikend dođe operar i rovi zemlju, čuva sto. A Ibro Haskić u Švajcarskoj. Uvijek bio domaćin. Zio Vukovića, samo nas dvoje. Sikolar ima Narković, ma tad bolje. Sve sam. Motor. Pa ba domaćin. Evo, ja nisam umrla. Nije čovjek Loškarić. Ja tebi mogu reći, vidim, kad radiš bolje se krećeš, ne mlade neke. Boga. Mene još umo samo koljeno. A ja sam... Ne bojim. Donacije ubiše ovaj narod, obogaljši. E, jeste. Samo prodaje, prodaje. Nima na traži. Samo sjedi po internetu visi. Traži. I kupi ovaj. I nabravi. Dobi ovaj, dobi onaj, dobi onaj. Pa da to drži da prodaje. Pa neko to rekao vam, pa da teba ti da prodaš. Ja, ja. Pa vidi neko koliko ljudi iz inostranstva što rekla ti odvoji o sebi da ti da ti prodaš. E to svoj su, ne vera. To je upravo narod bogaj, ono neće da radi. Ne vera, Boga mi. Njih evo zaraste. Gdje si ne tuđi? Tamo što nema. Ja bio u živnicama, stanova, lukućicama, pa ni grijator griju su. A ja huda letim gašti. Pa kaži, nemoj gašti, ne plaćam, ja vam plaćam. Če si ljudino? Ne mogu ja. Ja sam šuli, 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 ja. Moj bakir je želci. Pa je li sad bolje? Još želim terapiju sad, hvala Bogu. A ne, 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 si mi sam malo učinio. Pa sad noge. Prija se bi. Kako je bio? Nemoj sam pa čavati. Čekaj. Ko je palio? Ismail palio. Ko ga smeta? Televizor. Ajde ga nekako pali. Kako je? Ko je moj Ismail? Zdravlje. Moj Ismail. Evo vidi. Samo imaju neke kesice. Ja ne možem sam. Dobro, ne mreš žena, kosti u njih.
Da, kam deli koši, nema je. I ona koša možda koševine. I kad dođeš... Ja moram pokositi i onda ostavim ono onako što ne mogu, može polako raditi. Veliš, neko ne poslije prevrću i to. Po jone, to je znači lahko. I babo. Nemoj njega da. I poleći vam, onda poleći opet tam. Privatno, danas do 3 radi. U firmi od 3 do 10 do 11 radi privatno. Pa to je čovjek. Da je robot stao biti. Kako? Jel slušala Selimovićka, jesi zadovoljan bio u životu? Dobro, Selimović su najbarni. Mi smo gledali jedno na drugo. Mi smo radili sve što je sve šala, sve to bilo dobro. Sve. A proće život, proće. Proće brzo. Glava, glava. Ne, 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 kad su ti najbolje godine bile života sa njim? I mrane. Aj, joj, kad su ni... Kaj imao sam sad brađeći? Sve godine, hoće pravo sve godine. Eto, jel ima žena da je čovjek nije nikad bilo? Ne mera bi da ne upogriši nijena. A nikad ja ni ovako pričam. Nisi je to tako? Tekaj, šta je ovo? Nikad. Sad moje djece, Boga, bila je to ranti. Bila je ona sirota, bila je... Bilo. Djece... Šećera. I kako? Eto, samo mi je moj Brian poginuo, a ovi su svi, hvala Bog, živi. Svi su živi. Šestera živi. Šestera, ja. Če su čerke, dolaze, vode? Dvije u Glogovo, jedna u Ređićima dole. Koji u Glogovo, živi li vode? U Francusku. Jedna u Francusku, jedna za Remzio, Musićima, ima kuća, ono su žvincama na Francusku. A kad dođu ovako na odmor i dođu, jel da malo? Sad će kako bude opet, hura više puta dođe, jel, ajde, a ova ne mrode. A vidiš šta je sad znači što je ovaj... Primjer, Damir ovo sa ženom i djecom, koliko to čovjeka spasi? Kako ne spasi? Ali ja vidim da napustim ovo neću. Kako sam buran gledat roditelja povijest? Ajmo mi neko ba voda, šta će mi vode naroda, pola me. Kako je? Ema, opet daj slađe svoj na svome. Ali eto pija, tako ti sve. Ma kako ima naroda kad nema? Ima naroda. Ima, reci, dosta nas ima. Ima kada. Ima dosta nas u kući. A što ti je vredan ovaj unuk bola, Ahmed, je li Ahmed? Ovi, ovu, to je varnica. Ovo, trebate čuvati ko bisera. A i na jeziku. I na varnica. I na jeziku. Neko nima jezik, neko radi. Ovo treba kad bude vaše najviše para dat. Ko će biti? Koje voliš pjesme? Koga voliš da slušaš? Merakije. Merakije voli on. Ovaj je. Hoćeš li jedno? Hoće li biti ona Pucaj mala u srce pravo? Koju znaš da otpjevaš? Jel? A što je pomalo? Dobar je on, Boga. Hoće strofa jedna biti. Ali njemu je uglavnom otac kad... Jel ćeš ono čobanice, lepotice, hajmo u planinu. On je za njime košten. Uveć on jedan sat, tu dva noć nam samo uđe. A, ne može. Ne da vidi je samo jedan. Ja ojanji pomogu. Ko voli, tako. Vidim ja dole, ba ti što li jenja di nosi, sa sobom. Ona sad će obrdu, nema samo kama, idem dotaraj, kad nema sad se krema... Ja nikad nije cuke snimio. Šaban je neki dan, dole ono, malo gosta. Šaban je neki dan kod tu koji on je došao ovdje. Joj, šta ispali. Šta ti je? Udarim kaj zemak. Šta ti je pa... Nije Šaban. Ona je tu ko kod. Šaban ide ba prut, pa udaraj rut, prođe kroz ono sama se nema... Sad sam ga nju svezala. A džaba je on to voli, stoku, to je nemoguće. Boga mi, vidi se na njemu kako i korak pruži, bit će od njega i nešto hoće Boga mi. Samo da je živ i zdrav ako voli. Ja, amin, brate, tebi tvoji svakome sve si da uvoli. Da opstani ovdje da uvoli sutje, pa da... Najlakše se popiti i otići. Da ima svoju sutje firmu neku. Svako mora otići, svoju. Ja da budem. Evo, ne voli, odlaz, naravno, skeri. Nada ti se boljim. Vidiš, te u Bogam sam i štal napravio svojih para, evo babi, vidio si, kupio prezu loč močvijeka, kupio kravu, dobio žvinica, kupio dvije ulice posta, dobio sam udruženja lipete, koliko, šest ovaca je ovna, jel da? Ja. Udruženja lipeta, prije sam imao mor i bosanke ovce. Prodaju ovu, kupio nešto. Ali ovo već raznožavajuš. Pa bilo je pola budeno 50 komanda, ali lebre kasme vidiš mala štala, Boga, mala štala. Na proljeće valja. Pa pisao sam eto u pedranu, valja šta bude, ja. Pa trebalo bi biti ako si spremio. Pa nadam se, valja četvrti put da ću proći. Ne znam, abe. Ti imaš samo ovu snagu, jel tako? Mislim, nisu ovi ženi još. Ima gom Sarajevo. Ima Ramza, znači ima još Fahro i Šaba. Izgušterova za ramu. Da se ožene... Ti neće nikad to. Nije, kojica neće, Pahlo i Šaba. Ova će nešto sad biti, što znaš, valja će... Ova radi isto.
Rade da i ona hoće raditi sad što radim prave, pa tek već hoće sad kuću praviti. Neka, neka. A zetovi? Jesu dobri zetovi? Dobri su kako nisu. Čim su odveli sebi, jel da? Au, toga mi svi. I Rale i ovaj, svi su mi dobri, nema šta. Ali ja nisam, ja nisam odavno sreo da neko fali snahu kod ti, Boga. Ne, nemam šta, sad ti pričam tam. Odakle snaha? Čovjek ima dušu, ne? Što ima iz Kostijerova? Eto ljudi, ko hoće, Pervansko pa ili ženu, Kostijerovo. Pervansko tele, Pervansko tele. Ej. Ja. Nije džet živi ovdje u Pervanu, evo se li u Kostijerovo. Kako s Dajmerom da je vedaš, slušao? Čuje sve. Sve čuje, jel? Ma ja. Čuje me nekad moske, pa dede dame za veš. A kako ti izrašiš sa njima svima? Gledaj koji su bo. Valja to ukuhati, valja oprati. Nema to veze, samo da je sloga i život je dobar. Valja postići se. Nije to ništa. Nije to ništa. 11 je u kući. Bitno je ljubav, razumijevanje, sloga i sve se stigne. Vjeru u Boga i to je to. Sabor i vjera u Allaha, ništa drugo nije potrebno. Boga mi svaka čast. Je jedino. Meni je teško, brate, teško. Nadam se da mi još mi ozbiljno. Malo ko bi to pristao, ovo što u vas nahao majke bi, malo koja bi pristala ovako da tu u zajednici da govara. Kad voliš i poštuješ svog roditelja, moraš poštovati i voliti njegovog roditelja. Ne moraš voliti, ne možeš voliti ko svoj. Ali Boga možeš poštovati. I onda ima tu zasluga i čovjeka. Normalno. Kad čovjek dobar, onda... Čim je on meni dobar, ko tvoji... njega su rodili oni, znači moram poštovati. Svaka čast, Boga mi ne, a danas neće, sad kad hoće da se udaju, prvo pitaju imaš li stan, imaš li internet. Imaš li auto, dobro. A ti fahno imaš li šta od toga, imaš ti internet i stan, jel da? Imaš, auto ne imaš. Imam biciklo, imam biciklo ako nemam auto. Biciklo, ošao lanac na biciklo. Sad je vam vidio. I kaže, mi smo muminovići pretežno dobri ljudi. Ja? Ženama. Eno ti to i Bajre, eno i Seada, eno i Hašim, a evo i mene, evo i Javi dok je bio živ za neki Mehmet. To je bilo, ma kaki. Vole vas žene nešto, slatko krvi imate. A ništa mi nećemo njima da nanosimo neku, da je tučem, da je sujem, da je ružim. Onda ona vidi, ona da treba... Samo pričaj ti šta još prije su se žene patile. Oh, wow. Ne znam, ona možda ona nije, ali puno su žene prije ljudi sudarali i nisu davali za pravo ništa. Ja. Je tako bilo. Da. On je istučio, ja nisam taj bio. Čuvajte ovu snahu i ovog sina, Boga. Ovo nećemo snimati, ovaj se zamomčio. Dobro, da ono Boga mi je najpostavljio. Ovo... Ja se na njega sružim, stavio da on me neće odgovoriti. I ovo je rijetko, zbog mi mlada, ali... hvala Bogu puno djece, vidite kako svi slušaju i kako se slavio. Kako nam je tu, pa u živnicama. A vidite, sad ja i gledam. Ja. A to što je tukla sad je napravila i sana od tebe. Mora malo. Ovdje da zapali, u živnicama smo bili. Ja. Jedina rojnjam po vrbicama što puši, onda ubijem u mene na hvore što je za remziju. Hvala Bogu, naj. Da naljuti se, neće sa mnom da priča što sam pučio. Ona je njega tukla što ne radi ono što ne valja. To sam tako. Hvala bi joj, a pušio. Ja. Ukaš. I ona njeg dan lopom neki bio da je bez ovdje. Da bi nešto ukruo, da nešto toni, samo na cigare. Pa ti si umislila dobro, ništa drugo. Kad porasteš. Doktor. Doktor, čega? Čega, doktor? Šta što gledate, oči? Oči! Oči! Ti ješ biti farmer, jel da? On je stvarno. Boš biti farmer? Dok mogne... Ako Boga, da sam... Ovo je nezgodno, nemaš sve traktora, nemaš sve mašine i... Pa ja nezgodno, valja sve plaćati tu. Ja, da ima Bog, da ima državlja i krava, poštali ovaca, još, ko hoće. A imaš i masu koji to imaju, a prodaju, dobiju, pa prodaju bez veze, a onom kom je treba, ne može što rekao ti proći i... Pa mogu sam ja kada sam otići 2004. zvala me sestra, ili 2008. Ja u Francusku. U Francusku, ali nisam s tim. Moja stara je ostala od 27 dana. I odvjela je u Milačevće, pa sa njom živjela, nemam šta da dam da jedem. Neki Osman, rabo da mu Allah da sve, kaže svojoj ženi, Paljanka, nosiš li ti ženi do djetinu mlijeka?
kaj pa nosi, ne budeš nosila kaj, što boba gdje kraje zakljeta, nije prešao taj čovjek. Od 27 dana sam ja nju uzela od Tudurićima i ima Tudur. Nije... Fahrinu mati? Ja. A koliko je Fahru imao vremena? Nije, 22 dana. 7 godina. 5 godina. I znači sve si cijelo vrijeme morala i njiha gledat pored svoje djece. Ja, za moju djecu moju zaboravila radi njiha. Doduše on je bio dolu u domu, ali je bio jedno vrijeme kod nas, pošao šuku. Ma ja u školu kad je a odšao. A curca je stvrno. Dolazio sam ovdje subotu, mi ne znam, sam ovdje. Pa ja, ja. I on, Amidža je po meni dolazio, bio ja, i Ramiz. Ja i bio je Ramiz isto dolazio. Subotom dovedem na nedjeljom. Eto moja. Znači, koji svoje djete. Nedjeljom se vratim, petak, subotu odbudim. Moja fahreta ona je sve, neće suda. Ne da berit. Traže, ja neće. A lijepa kolutkica. Toga mi je lijepa fahreta. I on je, vidi njega, i morao mu kakve naći mrki. Zamisli pa kad odete tam kod njeg na kafu, ona kahu zaspije, večeru spremi. Kaže napolje. Da, daj doživiti pa nek se oženi, jel, ne mora ništa spremati. Kakve motke pa napolje zaste. Moja, ajde. Znaš šta mi kažu u socijalnom, u centru za socijalni rad. Ja? Pa ne mere sam kažen. On? To može se opštinski vjenčati. Ja? Može šerijanski. Če ima čovjek da se ne mere ženi? Pa je zbog zdravstva, to, zbog zdravlja. Ne, zbog starateljstva. Zbog to što on kao... Može mu biti staratelj i biti mu ja. U to žena. Ali staratelj, sam kao. Ja. Boga mi Allah da vas nagradi, vi ste sebe žrtovali, mnogi bi ostavili to po domu, ali Boga mi svega ste vi progutali i od te djece i od naroda, ali eto, kod Boga će svako naroda. Nas zapostavili, a njih dvoje gledam, nas zapostavili, naš svoj djec. Oni su stvari tu meni iskali dobro dobro. Kasi, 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 moja priča bila kako mi učimo njega dlane, kako tamo vama kajem šute ba. Svako ko priča, on će gledati nizno sa ja, hvala Bogu. Kad sam parao ne čuvao njegove penziju, kao je pojeli popili, ne imao ništa. A kad ja pokazala par, ima šta sam mu kupio. Onda nema priče, samo gledaju. Oboreli nos. Reći on da ste mu napravili kuću da ima stan tamo. Ja. Sa sestrom. A ova kuća ime gore vršike. Napravljena dva sprata, jedan fahret i jedan njegov, na oba dvoje. To je meni sve jedno što narod priča. Valjali ste vi njima što rekao ti ne priča ko što hoće. Da, daj dva kanta. Ovo bi neko potroši, neko proči, ne ima ništa. Biš ova kuća, va. Ja sam se ova bolje da kupim u World Plaza, ne idem ubrdo voda, da živim. Ja da pravim se, ja. Nego mu stvori na asfalt, tako se ne preda sam. Radimo vodi, ja vam radim vodi, radimo. Radim sa mnogim stvari, ovo je bilo. Dobar plac. Jaki, poštati je. Dobro, treba i onda zna da cijeni, da poštuje koliko toliko. Pa dovezemo bome drva i se vidim. Pa neko to njemu neka neko kupi, pa ne mogu ja nikom da brada ne kupi. Tako je, kaže on da ode s tobom u drva, da pomogne malo tebi i njemu da vuče i to svi zajedno. Znači, ja vidjeli ko steklo tako to djec ko smo mi njima steklo. Možda čak ona što rekao ti da su Bogu njihove roditelje živi. To je Bog, da je Bogu, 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 dogovorimo se ko se kaže, ne mogu ja. Daj njemu sad to hoće. Po to hoću boliko. Evo ti boliko. Dok smo preveli tam i sad, hvala Bogu, neće biti gore. Na Orkovićima, ne mogu ja s njim gore. Ne mogu. Imaju ono kolje, vidio sam u kolje. Da, proljeće, ako Bog da mu zagradimo i kapimo. Ja, imam jedno materijala, kupio sam, ima još, da mu zagradimo kuću skroz. I onda on je... Da ste vi živi i zdravi ako voda puno godine. Ja, svako da svako a nek priča ko što hoće, kasme. Svako će za sebe kod Boga odgovarati. Ja. Pričaj kad bude došlo tijelo na vidjel, onda ćeš objesti novo stati i to majku. Kako je to sačuvano, kako je to urađeno? Jeste, Boga me, ovo je blagodat, ovako i djeca i porodica i svi zajedno. Svaka vam čast. Snimili smo jednu finu priču s našim Damirom, čovjek koji se bori, četvero djece i žena, svi su tu žive svoji na svome. Mogu i on otići svugdje ko i drugi pa raditi ili kukati, ali eto, ostoji tu i bori se i hvala Bogu sad za sad mu ide dobro. Ima neki planova da se prave još te neke štale i to, ali ako Bog da samo zdravlja, bit će. Živi nam Izrael, bil na noć poselanskoga. Ko?
pogaću. Tu imaš zetove, vidiš, po inostranstvu. Pa ja imam zetove, čerije, komšije. Kogod voli da me čuje, svako po celu. Znani i neznani, jel da? Mehu tamo, aj, Meho je nama najbolji komšija, Siomešćin. Aj, Meho, Alić, žena, malo, onaj njegovog, Amidžićina, to ona.